Ljudi, obećao sam Anči da igra. Čekaj da im kažem nešto. Di kamera sad? Ja ne znam više gde drži kameru. Postoji jedan sistem kako mogu Stefana za 5 sekundi da izbacim iz sobe. Ja znate kako? Nemoj da nešto ću radiš. Samo ne, ne, nemoj da otvaraš, nemoj. Samo da otvorim frižider. Ljudi, frižider Jana što mi kupila za rođendan, ja stavio sladoled u njega, pokvario se već 3 meseca. I zaboravio ga, a ugašen frižider. 3 meseca stoji sladoled. Znači, sada kad bi otvorio, znači nema muđe 2 dana u sobu. Sinoć me izjebao kokice, pravio, ja sam se ugušio dole. Govno jedno na spavu. Moramo ceo frižider da iznesemo napolje, nemoj. Da. Da ga otvorimo. I da bude napolje, bar jedno par dana se izluftira. Da se izluftira. Hvala Bogu, pa diktuje ovako da ne izađe vazduh. Pa Doris bacio bi da ne diktuje.